Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strunac, sam prvi Skype-a Luka Strazovski. Pozdrav Luka i nedavno je postao zvanično da će se boriti sa neporaženim Amerikancem Chico Baseom na RFO 19. Tako je. Šta može kažeš o ovoj borbi i ovom protivniku? Pozdrav Zlatko i pozdrav svima koji prate MMA novosti. Mogu kažem da je protivnik dobar, neporažen naravno. Čim je neporažen znači da je dobar. Ima najjače stanemo na stand-up, međutim, nerve je loše, u parteru isto nije loš. Ali kao što sam rekao, najjače stanemo na stand-up, velike za kategoriju, jake, međutim, mislim da nije na mom nivou. Ti imaš profesionalni skor 5-0, još koja pobjeda ti ćeš biti neporažen i velike šanse da ćeš se boriti u UFC-u. Da li već imaš šta neki kontest s UFC-om ili sa The Ultimate Fighterom, tvoj kućom, serijalom ili nešto tako? Pa za Ultimate Fighter to mi nije neki cilj, jer prvo što ja radim, tako da ne bi mogao da izgledam tih koliko taj sam manje dva meseca, a i cilj mi je da uđem u UFC pravo bez Ultimate Fightera. Kao što si rekao, 5-0 mi je skor, nakon ovog meča će biti 6-0. I uopće dolazim u Cleveland gdje ja živim trenutno već godinu dana, 10. septembra, pošto je Stipe Miočić čempion. Tako da, velike su šanse. Ne mogu ništa još da kažem, čekam prvo da prođe ovaj meč. Naravno, ne gledam na ovog protivnika kao na lagan meč, ali verujem u sebe i verujem da imam kvalitet za UFC već sada i da bi mogao pobediti dosta UFC ovih boraca. I verujem da ću pobediti Chica, da će biti 6-0, a tada su baš velike šanse za UFC. A šta publika može od tebe očekivati 25. juna? Pa može očekivati sve, ja sam, kao što sam ti rekao u prošlom intervjuu, kao što ste vidjeli vjerovatno u prošlom meču, napredovao dosta u stand-upu. Mislim da udaram jače od Chica, on je možda tehnički malo bolji. Ali, naravno, partner je moja najjača strana i smatram da imam elitni partner, čak za svjetsku klasu. Rven bolje od njega i naravno to je ono u čemu sam ja najsigurniji i vjerovatno će se tako završiti meč. Međutim, kažem, nemam problem ni da radim stand-up sa njim, jer verujem da mogu i da ga nokautiram, ja znam koliko jako udaram, tako da ako prođe neki udarac, verujem da mogu i da ga nokautiram. Naravno, bit ću oprezan, kažem, on je stand-up borac, dobar stand-up borac, sa dosta nokauta, ima samo 3 profesionalna meča, ali ima puno amaterskih, ja sam gledao sve i stvarno dobar borac, može da nokautira. Ali kažem, verujem se, mi verujem da mogu da pobedim bilo gdje. Luka, hvala ti na intervju, mi jedno čekamo tvoju borbu i nadamo se da će te gledati u septembru u Excel. Hvala, zato, čujemo se, počeo svima. Ćao.